licitiraju zbog gluposti. Milorad Dodik po starom, kaže, 25. nije dan državnosti. Zavno bih je, kaže Dodik, bio samo jedan od sastanaka koji je prethodio zasjedanju Avnoja događaja na kojem je stvorena Jugoslavija koje više nema. Poručuje 25. novembar može biti praznik jednog ili dva naroda, a nikako praznik države Bosne i Hercegovine. Vidimo da su neki čak i čestitali Dan Republike Bosne i Hercegovine i to je moglo samo da bude dovođenje u zabludu tih ljudi, jer ne postoji ni zakon, niti zvanični stav o tome da je ovo dan državnosti. To za nas nije dan državnosti, ne može da bude proslavljan i mi smo protiv donošenja zakona da se 25. ikada bude tretiran kao dan državnosti Bosne i Hercegovine.